se le noci dan, kada me nema tu, na sve. Evo napokon prva vožnja 2024. godine, praktično otvaram sezonu, svoju sezonu sa ovom vožnjom. Prelepo vreme, prelep dan, nekih 12 stepeni je sada, 10 sati ujutru. Sa par drugara idem da se provozam, možda nekih 200 km bude cela vožnja. Ništa specijalno, ali opet svaka je vožnja specijalna. Tako da pogledajte ovaj video i pogledajte kako je sve počelo i dobrodošli još jednom na moj kanal. Kada me nema tu, na sve dna. Evo ga Maksi kod Ade. Da, oni ne znaju da sam ja hteo da dođem. Dobar dan. Bravo. Ste slobodno? Jel ideš? Pa da, zato sam i došao, zato sam ti zvao. Dobre. Ćao, dobro. Ćao. Zar on nije bio NT prošli put kako uzeo? Ne, to Dari ima te ambicije za NT, ja ne. A nisi imao NT? Ne, ovo je isti taj.
Znači ova vožnja bi trebalo da izgleda ovako: Beograd, Šabac, Obrenovac, Šabac, Sremska Mitrovica i Ležimir, Fruška Gora sa te strane. Druge, da kažem, dalje od Beograda, dalje je strana. I da se provozamo Fruškom Gorom lagano. To je to. Mislim, za februar treba biti zadovoljan, prezadovoljan. Evo ga naš tent, poznati. Desno je Sava, kao i na navigaciji, tu smo, vozimo uz reku, u Savu. Kratka pauza na pumpi u Šapcu. A to je za mene. Skidaj! Kupljeno! Evo, Šabac. Tu negdje da se parkiramo, da popijemo kafu. Ćao, može jedan ovaj cheeseburger? To je to. Pauza u Šapcu, momci piju kafu, a za mene cheeseburger. Jedan, skroz dobra pekara, cheeseburger. Piju kaficu. To je majkin genije. I krećemo ka Fruškoj Gori. Onaj USB-C, onaj stari. Imam bre u stvari kabel, imam. Fruška Gora. Prelepo je, prelepo. Blizu Beograda, blizu Novog Sada. Definitivno. Kad god ne zna čovjek gdje će, može ovdje da se provoza, prelepo.
idemo pravo. Obzirom da smo došli od Ležimira, od Mitrovice, ovdje sečemo i nastavljamo Frušku Goru. Mislim da je tu pauzu da pravimo ovdje desno, evo vidiš kao ovi ljudi što sede, sve zauzet. Evo ga ovaj desni, bravo, eto. Da nam neko ne zauzme, ja ću ovdje da stanem. Hođi vamo, mogu si i ovdje. I Fruška Gora pauza, kratka pauza. Ja sam ovdje, momci su dole stali, koga briga. Idemo. I krećemo, idemo na ručak. Momci su dole. Ja sam se parkirao ovdje sam, zbog čega ne znam. Bez veze. Svakako krećemo. Gužva. Mislim, ovdje je uvek gužva, a pogotovo kada je lepo vreme. Dosta motociklista. Ovdje je uvek gužva. Generalno, kad god sam bio ovdje gužva bio. To je Iriški venac, da, mislim da je to, ako ne grešim. Ova raskrsnica je Iriški venac. Što? Kako ljudi uživaju. Cele porodice, svaka čast. Prelepo. Prelepo vidjeti.
I ja se trudim sa mojom porodicom isto tako da uživam. Tako da ljudi, idite u prirodu kolima, motorom, uvedite porodicu, povedite decu, to je, deci je to najbolja igrica. Taj Sony još nije izašao koji će to da zameni, tako da, eto, kažem iz ličnog iskustva, trudim se i ja sa svojom porodicom da odem, da ih vodim, da izađem sa njima u prirodu. Tako da preporučujem svakom. Probajte. Prošli smo Frušku goru, pa idemo lagano na ručak. Da se ja pitam, ja bi ručak spremao u prirodi, pošto se ne pitam ja, kad se vozim sam, ja se pitam. Danas idemo u restoran. Zemun, restoran u Zemun. Afriku inače kada vozim van grada, vozim je u ovom, to je S2 mod. Kao Sport 2. Po gradu je Sport 1, Sport 2 vozim ovako ili Sport 3. Ako je neka brža vožnja, zavisi kakav je, da kažem brža, zavisi sa kim se čovjek vozi, ono što kažem. Vozimo normalno, ali ima negde neka deonica puta gde je malo neka brža vožnja, tada je, u principu koristim S3 mod. Ali stvarno obožavam ovaj motor, baš ga obožavam i nikako da napravim recenziju za njega. Ispisao sam sve što ne mogu da zapamtim, jer toliko toga ima, a ne mogu sve da u stvari zapamtim, nego da ne bi nešto zaboravio, eto zbog toga pišem. Ali svakako baš je volim. I sviđa mi se kada je preticanje, kad mu da na punom gasu, ono sam vrati, kao na kolima, onaj kick down što kažu kad je automatski menjač. Onako baš izvuče. Čovjek da pogleda, u jednom trenutku je 80, u drugom je 150, znači toliko brzo to odradi. Ja mogu da demonstriramo sada. Znači 4. i sad ću ja da dam pun gasa. Evo. Koliko je dobro, koliko je stabilna, znači nebitno je da li je 100 ili 150 na sat. Odlično. Ništa, pravac Zemun, ručak. Imamo neko meso. Gde si nas doveo? Podrum. Znaš da volim mačke mnogo. Evo ga Miloš. To je onaj što tempomat koristi za razgibavanje. Ako je malo terapija. Jebeš ti tu terapiju, dođi ti kod mene, da vidiš da ti ruka bude ko nova. Kome treba kaciga?
Niška 14, Mačkov podrum. Bane, zvao sam te, nisi se javio. Tu smo još sat vremena. Pošalji Bane. Dao sam stvarno Bane, NC 750. Jel to jel automatik, jec? X, DCT. a šta drugo? A normalno. Samo DCT. Nećemo ko ovi plavo-beli ovi. Sa brzinama. Pičkice ove sa... Pičkice bez DB killera. Neki možda se na DCT ugasi. Tim putem, zemljanim putem. Nemaš što pričali Gruziji. A ja hoću do Gruzija, idemo. Gruzija, pa dok je Gruzija, ne znam da Što? Jer meni je Gruzija i ja ne bi išao na Groznik, ja bi se vratio na stranu. 10-300 evra pomože taj dan. 064. 115, 038, 1, 64, Moje da probam, treba ide zima, treba smetnati to na vreme. Koliko je zakupio od jutra, znači dođi mi da mi dam kaj Krenuo vidi, slomio nas jedno 70%, smo još malo i vadit ćemo svi. Kad bi se malo češće vozio... Koliko si ti meni drag kao čovjek? Možda te. Šta već sutra? Odemo neku kaficu. Treba nešto ljudi, možda? Jednu kolu. Zar? Imaš i kocku leda isto. No, naravno. Ja jedem i ti slobodno kači, meni ne smeta. Bitno je da si, bitno je da si jedem. Prijatno ljudi. Prijatno. Ručali, 5:30, to bi bilo to za ovaj video. Sezona 2024 otvorena. Vidimo se.